Pretpostavlja se da je koren u Bliskom istoku, a da je verovatno dolaskom Arapa Mala Revasmanlija na području Evrope pesma pronašla uporište i na našoj teritoriji. U našem izvođenju i verziji imaćete prilike da čujete dve verzije teksta, na arapskom i srpskom. Značenje ove pesme. Srno moja, lečila si moje rane, dok me mesec zabavljao i usred noći pobegao. Ako želiš ašikovati, trebaš biti bogat i džegovati svilom, jer za ašikovanje treba mnogo strpljenja i novca.